Nakon biranja između ovonedeljnih potrčaka koje je Marko Đedović kao ovonedeljni vođa poslao u izolaciju, svoj sud i komentar dali su upravo Sanja Stanković i Fran Pujas. Meni je ovo limunada, znam da nas zadrugari ne vole, znam ko mi se smeška iza leđa i nisam očekivala da ću ostati ovde. Slažem se sa komentarima mnogih da ja neke stvari nisam smela da dozvolim. Meni je sve ovo sa Franom preslatko, to su slatke muke, ne mogu protiv sebe, rekla je Sanja. Nikada amatora nije bila razlog što sam se ja udaljio od Sanje. Mislio sam da igra